Dobrodošli, kanal Eksplozija vam prikazuje. Pobednicu zadruge ucenjuje bivši kome je rasturila brak. Reality program pod nazivom Elita zvanično počinje 3. septembra i svi sa nestrpljenjem očekuju početak spektakla. Neka imena takmičara su za sada poznata, a pojedina se drže u strogoj tajnosti. Jedno od imena za koje se spekuliše da će ući u elitu je Iva Grgurić, pobednica Zadruge 3. Kako star saznaje, Iva je u strahu od biznismena kojim je prošle zime rasturila brak. Kako navode, starleta je bila nekoliko meseci u tajnoj vezi sa oženjenim preduzetnikom. Kada je on pokušao da je ostavi, Iva mu je servirala osvetu tako što je sve zajedničke slike sa putovanja na koje ju je vodio poslala njegovoj ženi. Kako se dalje navodi, kada je čuo da postoji šansa da Iva uđe u reality, rešio je da je na pakosti, te je nazvao i rekao kako ima snimke iz spavaće sobe i da će ih sve pustiti u javnost. Iva je bila van sebe jer je bila ubeđena da nema čime da je ucenjuje. Zaboravila je na to da je on u kući u kojoj su se viđali van Beograda imao kamere svuda po dvorištu, ali i unutar nje. Naravno, on je govorio Ivi da se opusti i da su kamere unutar kuće upaljene samo kada tu nikoga nema, radi bezbednosti, ali je očigledno lagao. Sada je u strahu da on sve to ne pusti. Ne želi da javnost gleda njene eksplicitne snimke, ali isto tako zna koliko je naudila njemu i da mu je svesno rasturila brak. On zbog Ive nije video dete nekoliko meseci jer je njegova već sada bivša žena jako ljuta i sveti mu se preko ćerke. Zbog toga što mu je uništila porodicu, a on joj je ispunjavao sve želje, želi da je uništi. Otkriva izvor blizak Ivi.